Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz krize septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Pozdrav auditorijumu Radio Televizije Stara Pazova. Mi smo sada u radiju 11 časova i 5 minuta, ali ova emisija se repriz da imate na televiziji, a sa nama je Aleksandar Balinović, koordinator Kancelarije za inkluziju Roma. Dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Dobar dan i vašim slušaocima i svim građanima opštine Stara Pazova. Mi smo ustalili u ovom periodu godine otprilike emisije na temu kako teče upis pripadnika romske nacionalnosti, kako teku vaše afirmativne mere, pa eto tako i ove godine da vidimo kakva je situacija pred početak ove školske godine. Jeste, kao i svake godine, mi se brinemo za decu koje treba da upišu u srednje škole putem afirmativnih mera, zatim da obezbedimo mesečne markice za srednjoškolce, da obezbedimo školski pribor i sve druge vrste dodatnih pomoći kojima je potrebno romskoj populaciji kako bi završila školovanje. Inače, mi posvećujemo najviše tokom godine posvećujemo vremena oko inkluzije romskih učenika, tako da i tu mogu da kažem slobodno da imamo i dobrih rezultata. Kako konkretno stvari stoje ove školske godine? Da li znate koliko imate upisanih ili približno koliko je upisano dece u uzrastu recimo osnovne škole u prvi razred? Evo ovako, ja bih krenuo od osnovnih škola. Ove godine je završilo 20, to jest proteka školske godine, je završilo 20 romskih učenika osnovno obrazovanje. Od tih 20, 18 je upisalo srednje škole. Sada prvi razred, tačan presek još uvek nemamo, ali obično bude onoliko koliko završi dece osmi razred, nešto malo manje njih upiše prvi razred, kao i kod većinskog stanovništva, tu je malo, onako svake godine sve manje i manje učenika imamo, ali to nije nešto zbog odliva dece iz obrazovnog sistema, nego zato što naprosto pad je nataliteta. Inače, mi smo za osnovce ove godine obezbedili školski pribor, tako da će se u svim osnovnim školama ići za romsku decu školski pribor, koji po meni onako mislim da je dovoljan za jednu školsku godinu da se deci kako bi onako ga izvukli do kraja. A koliko ima upisanih u prvi razred? Ne, sad tačan presek nemamo, znači to nismo se čuli sa školama koliko ima, ali to obično toliko bude, tako da ćemo ovih dana videti koliko još dece novih prvaka imamo, ali za sve će biti školski pribor, tako da tu nema niko da se brine. Postoji interesovanje i za visoko školovanje, za visoko obrazovanje? Tako je. Protekle školske godine završilo je 6 učenika srednje škole, od tih 6 4 je upisalo fakultete. Mi smo, iako je sada ove godine se nešto menjalo po pitanju toga na koji način da se upisuju na fakultete i te neke kvote i oko tih neke dokumentacije, mi smo uspeli to u Nacionalnom savetu da ishodujemo te potvrde da su oni romske nacionalnosti bez da oni odlaze tamo, tako da smo i za studente i za srednjoškolce završili postupak upisa, s tim što srednjoškolci, neki koji su putem afirmativnih mera upisali, čekaju rešenja, ovih dana treba da im stigne, tako da će, ja verujem, do početka školske godine krenuti u svoje željene smere. Ovaj broj o kome govorite se odnosi na onu decu koja su upisala putem afirmativnih mera, koje su u okviru tih kvota koje su predviđene, ili se odnosi na svu decu romske nacionalnosti, jer među učenicima ima izvestan broj romske dece koja se upisuju zbog svog uspeha onim putem kao i svi ostali. Mi inače svake godine krajem maja i početkom juna organizujemo sastanke sa romskim učenicima i sa njihovim roditeljima koji završavaju osmi razred i onda im prezentiramo na koji način funkcionišu afirmativne mere, ukoliko im budu bili potrebni dodatni bodovi da oni mogu da ostvare, kažem ako da upišu željenu školu. E sad, mi smo nekako, po meni, onako one super pozicije nekako se usadilo
u svest romskih učenika da onako sebe mogu da procenjuju šta mogu da upišu, šta ne mogu. Imamo i dosta odličnih đaka, tako da mnogi odmah upišu onako bez primene afirmativnih mera srednju školu i mogu da kažem slobodno da se već usadilo u glavama romske dece da treba da upišu srednje škole. Mislim, to im je u smislu sada kao i osnovnu da su završili, upišu se mu i srednje škole, jer sada su shvatili da u stvari naprosto bez škole nema nigde posla i ne mogu da ga nađu. I moje iskustvo mi govori da već mnogi oni koji su završili srednje škole lakše dođu do posla nego li oni koji nemaju. A ne mali broj nastavi školovanje na fakultetu. Tako je. Ove godine njih četvoro upisano, prošle godine troje, pretprošle takođe troje, tako da eto imamo već negde oko 15 studenata, tako da i za njih očekujemo da će lakše doći do posla. Neki su i završili visoke vaspitačke škole, pa već je lakše dolaze do posla, neki su i u vrsu već nešto i našli, tako da afirmativne mere za srednjoškolski uzrast i za studente podrazumevaju i domski smeštaj i prevoz. Tako je. Te afirmativne mere u svim univerzitetima tamo gde su fakulteti, studenti ostvaruju, imaju određene kvote gde mogu romski učenici da konkurišu za studentske domove, tako i u Novom Sadu, u Beogradu i u Vršcu, a mislim verovatno i u Nišu, pošto sad tamo nisam upoznat toliko sa tom situacijom, dobije se određena kvota za romske učenike koji mogu da konkurišu za studentske domove. Nažalost, ne mogu baš svi da uđu u te studentske domove, ali većina njih uđe koji imaju onako i dobar prosek. Je važno naglasiti da taj broj i te kvote ne ugrožavaju ostale studente i učenike zainteresovane za te smerove. Tako je, kao što smo rekli, mnogi romski učenici, govorim konkretno u Staroj Pazovi, upišu srednje škole bez ikakve primjene afirmativnih mera, a na one koje se primenjuje afirmativna mera, to je jedna dodatna kvota, to je dodatni broj učenika koji se upisuju u srednje škole, tako da time se uopšte ne ugrožavaju ostala deca koja se redovnim putem upisuju u školu. Dakle, ukoliko jedan određeni smer prima 30 učenika, određena možda kvota od 2 učenika dodatnim putem afirmativnih mera će se upisati. Tako da se to ne dira u onu osnovnu kvotu koja svaka škola propiše. Čini se da svake godine ima sve veći broj đaka s razmerno romskoj populaciji, kada se izuzme ovo što ste rekli o natalitetu i tako dalje. I izgleda da svake godine beležimo ipak više dece koje prođe kroz i osnovnu i srednju školu. Tako je. Od 2012. godine mi pratimo brojno stanje romskih učenika u srednjim školama, tako da određen broj završi, jedan mali broj napusti, veći broj upiše, i tako da svake godine imamo oko 10 do 15 učenika više u srednjim školama, tako da smo ove godine došli do cifre od 66 romska učenika u srednjim školama. Prošle godine je bilo 55, pretprošle 44. Kada sam počeo da radim od 2011-12. školske godine, tada smo imali 33, tako da ide nekom progresivnom linijom na gore. Sad vidjet ćemo dokle ćemo. To mi je priznao, čini mi se, Nacionalni savjet ili Ministarstvo prosvete, od nekog ste dobili zvanično priznanje u odnosu na celu Srbiju. Ovde je dobar procenat dece zainteresovan, tako da kažemo, za školovanje. Jeste, mi smo dobili prošle godine plaketu Romskog nacionalnog saveta za izuzetan doprinos u inkluziji Roma na teritoriji opštine Stara Pazova. To je bilo prošle godine za povodom Svetskog dana Roma i to je onako nama mnogo značilo i dala nam dodatni podsticaj da još bolje radimo, ali moram da kažem da je i svest kod Roma tada, oni upisuju srednje škole i da to završavaju. E sad mi, koliko god možemo, mi tu dajemo neki naš doprinos u smislu kroz mesečne markice, kao i ove godine, što ćemo tražiti povećanje, jer prošle godine ja sam imao kvotu od 20 romska učenika preko opštinske uprave koja plaća Lasti. Oni koji dobijaju socijalnu pomoć, to je roditelji ili učenika koji dobijaju socijalnu pomoć, oni su direktno dobili preko Centra za socijalni rad.
E sad imamo ih ove godine 28 će ih biti koji će dobijati, koji treba da dobiju mesečne markice koje će plaćati opštinska uprava i plus ovi što će plaćati, ići plaćanje preko Centra za socijalni rad. Inače, da poučem onu paralelu, kada smo počinjali 2012. godine, tada smo imali 13 učenika koje je plaćala opštinska uprava Stara Pazova za prevoz, pa zatim se to povećavalo na 18, 20, evo sad već 28, vidjet ćemo koliko ćemo moći to da isfinansiramo, inače i velika sredstva se izdvajaju za takve stvari, pa nadam se da ćemo moći svima da izađemo u susret. Sada je najvažniji posao i najaktualnije to, škola, upis i zbrinjavanje učenika i na taj način, ali čime još Kancelarija za inkluziju Roma se bavi recimo ovih dana ili šta vam je u planu u narednih mesec dana? U narednih mesec dana su stipendije aktualne za srednjoškolci, imat ćemo dve vrste stipendije kao i prošle godine za učenike koji imaju prosek od 2.50 do 3.50, prošle godine njih 8 dobilo stipendiju REF-u, stipendiju koja inače ide preko Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Oni će ove godine nastaviti dobijaju stipendije i drugi učenici će moći da konkurišu za te stipendije i oni će imati drugu vrstu stipendija za romske učenike koje finansira takođe Ministarstvo prosvete. To će biti koji imaju prosek od 3.51 do 5.00. Nažalost, tu već u protekle tri godine jako mali broj učenika sa naše teritorije dobija te stipendije. Uglavnom, to budu samo dva učenika. To je nešto što čime ja onako i nisam zadovoljan. Verovatno je tu malo onako i ta kvota koja se na republičkom nivou je mala i zbog toga je to tako. Dobro, o tome ćemo pričati kad budete imali konkretne propozicije. Tako je, početkom septembra će, kada se otvori konkurs za stipendiranje romskih učenika, biće propisani uslovi, ja verujem da će to biti kao i protekli godina uslovi, a za UREF stipendiju ona se otvara negde sredinom septembra, tako da ćemo i tu imati neke detalje. Sad ja ne znam da li će biti kao i prošle godine jer se tokom konkursa nešto bilo menjalo. E sad sačekat ćemo kada se otvore konkursi pa ćemo onako detaljno to i prezentirati romskim učenicima i pomoći ćemo im da konkurišu kao i svake godine, tako i ove godine mi ćemo dati naš doprinos tome da svi konkurišu, pa koji budu ispunili uslove, oni će da dobiju. Da li se može reći da im je Kancelarija za inkluziju Roma na raspolaganju? Da li mogu da vam se obrate lično i učenici, studenti i njihovi roditelji? Tako je, to naravno, bez daljnog to mogu svakodnevno da nam se obrate, dođe li u kancelariju ili da nam se jave na fiksni i mobilni telefon koji je, verujem, već svima poznat. Tako da je ovo tokom ovog perioda letnika kada smo i bili na godišnjem odmoru i nismo bili tu, uvek sam imao zamenu iz regionalne kancelarije koji su i pomogli za primjenu ovih afirmativnih mera kada sam ja bio nešto odsutan. Kad smo već pomenuli regionalne kancelarije, to je posebna tema, ali ovom prilikom samo kratko, rekla bih da je dobra saradnja, oni su vam tu vrlo blizu smešteni, u Staroj Pazovi su. Tako je, kancelarija smo do kancelarije, oni imaju nadležnost na nivou celog Srema, mada nekako najviše rade tu u Staroj Pazovi gde su i smešteni. Hvala za ovu priliku i bit ćemo uskoro opet u kontaktu zbog ovih stipendija što smo pomenuli. Bio Aleksandar Blinović, koordinator Kancelarije za inkluziju Roma. Vidjet ćemo se polovinom septembra. Važi, hvala na pozivu i vidimo se. Za miksetom Miša Hričervenski, Bogdan Tunić, kamera, ja sam Branka Rodić. Hvala na pažnji. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.